Samnom u studiju je već dr. Mirjana Lapčević, ona je mnogima koji nas sad gledaju poznata kao jedan od najomiljenijih lekara opšte prakse na Voždovcu, ali još većoj grupi ljudi poznata i kao žena koja vodi dugo veći i vrlo čvrsto udruženje obolelih od reumatskih bolesti Srbije. Dobro jutro, doktorka. Hvala što ste tu. Dobro jutro. Videli ste sliku ispred infektivne, videli ste kako se bore vaše kolege. Da li su pacijenti koji imaju teže reumatske bolesti, a ima među vama i dece, posebno ugrožena koronom, i jeste imali evidenciju koliko je bilo obolelih, koliko ih je sada? Nažalost, ima dosta obolelih, uprkos činjenici da su se mnogi vakcinisali, i udruženje obolelih je stalno na Facebooku, na Twitteru, na našem sajtu objavljivalo obaveštenja, obrazloženja koju vakcinu bi trebali da prime i podržavali pacijente da treba da se vakcinišu. Međutim, nažalost, među onima koji su se razboleli od korone ima i onih koji su vakcinisani. To samo potvrđuje da vakcina je jako važna i neophodna, ali poštovanje epidemioloških mera su najmanje toliko važni koliko i vakcina. Da, to smo zaboravili. Moramo o tome misliti svi. Udar na ekonomiju korona je takođe izazvala u celom svetu, i tu onda dolazimo do novih komplikacija što se tiče osoba koje su sa invaliditetom ili ugrožene reumatskim bolestima. Nije bilo posla i otpušteni su ljudi koji su bili u, da kažemo, naponu snage i fizičke spremnosti, a to onda zatvara vrata i za akciju koju, i zakonsku obavezu koju naša država ima, naši poslodavci, da zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Sutra pravite veliku konferenciju sa najuticajnijim ljudima u državi na tu temu. Na moje zadovoljstvo. Konačno. Imate celu reprezentaciju odgovornih. Da, vrlo sam srećna zbog toga. Šta ćete da im kažete? Da je teško, ali kada čovek ima cilj u životu, kada ima mehanizme da ostvari taj cilj dolazi. A mi kao udruženje, uz pomoć Udruženja reumatologa Srbije, a na osnovu instrukcija koje dobijamo iz Evropske lige za borbu protiv reumatizma, dakle EULAR-a, mislim da smo na dobrom putu. Međutim, ne možemo sami. I zato sam srećna što sam uspela da za sutrašnju preskonferenciju okupim zaista sve relevantne institucije vezano za zapošljavanje. Ono na čemu Evropska liga za borbu protiv reumatizma insistira jeste da mora u svakoj državi da se shvati da kreiranje zdravstvene politike rade zajedno zdravstveni radnici i zdravstvene institucije, to je jedan oslonac, drugi su državne institucije i politika, i treći smo mi, udruženje pacijenata. Ukoliko svi radimo zajedno, a ja sam zadovoljna i srećna što ćemo se sutra tako i naći na preskonferenciji, onda možemo da praktično realizujemo neke ciljeve. Što to konkretno znači? Danas osoba koja je registrovana kao pacijent ili osoba sa invaliditetom, da li može i kome i kako da se obrati? Je li to nacionalna služba za zapošljavanje? Je li to vaše udruženje? Ako konstantno biva odbijena na konkursima za posao, a kvalifikovana je? Pa to je Nacionalna služba za zapošljavanje koja ima izvanredne programe, međutim mi kao udruženje smo tu da ohrabrimo obolele da treba da konkurišu za posao, jer se oni vrlo često osjećaju inferiorni u odnosu na zdrave ljude. Upravo, da. Međutim, pokazalo je iskustvo, a i razgovarala sam sa direktorom Unije poslodavaca Srbije, koji mi je potvrdio da u Srbiji postoje kompanije, čak nam je i dao spisak kompanija koje vrlo rado primaju osobe sa invaliditetom, jer je iskustvo pokazalo da ti ljudi, onaj posao koji rade, rade do perfekcije. Dakle, pružimo šansu ljudima koji su bolesni, pružimo šansu ljudima koji su invalidi
da rade. Zašto je to bitno? Pa to je bitno zbog njihovog zdravstvenog stanja. Čovjek koji radi lakše se nosi s bolešću. Tako je. Čovjek koji je bolestan, a ne radi, on je ogroman teret za svoju porodicu, ali je isto tako i teret za državu. Ukoliko se kockice sklope na ovaj način o kome pričam, da sva tri stuba radimo intenzivno na tome da pomognemo ljudima koji su bolesni, znači pre svega da se dobro leče i očuvaju maksimalno koliko mogu svoje zdravstveno stanje i radnu sposobnost, isto toliko je važno da im pomognemo da se zaposle. Pružimo im šansu, vidjet će oni koji ih zaposle da će tražiti da zaposle nove. Vi ste dugo godina sa reumatoidnim artritisom, koji lično imate i koji vas je mnogo mučio, bili jedna od najzaposlenijih doktorki u Domu zdravlja Voždovac. Znam koliko je pacijenata htjelo da im karton bude baš kod vas. Da li je ikada vaš posao trpeo zbog vaše bolesti? Ili ste trpeli samo vi? Nikada, zato što je moja ljubav prema ljudima i prema poslu koji sam radila, dakle ja sam jako volela posao izabranog lekara i tu ljubav sam prenosila na svoje mlađe kolege koji su kod mene bili na obaveznom lekarskom stažu. Sve se može. Evo jednu rečenicu samo. Na sajtu udruženja www.ors.rs je moj broj telefona. Lični. To je od udruženja na koji se javljam. I na njemu je i moja mail adresa. Dakle, ne postoji čovjek koji meni obratio, a da nisam dala sve od sebe da mu pomognem. Ali isto tako želim da pohvalim građane Srbije da nikada nisam doživjela neprijatnost da me neko pozove u neko vreme koje je neprimereno ili da sa mnom vodi razgovor koji je neprihvatljiv. Znači, lepa reč i gvozdena vrata otvara. Komunikacija je nešto što se uči. To se ne nasleđuje. Dakle, ako bismo svi učili da dobro komuniciramo, onda bi sigurno to rezultiralo uspehom. I ja pozivam i lekare, i sve zdravstvene radnike, i sve građane Srbije da vodimo računa, da poštujemo jedni druge. Tek tada možemo postići tu dobru, kvalitetnu saradnju koja rezultira uspehom. Sutra u 11 smo sa vama i uključit ćemo vas uživo i vaše partnere na ovom projektu, a tu je recimo i ministarka rada, Darija Kisić-Tepavčević, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović i mnogi, mnogi drugi, da čujemo da li preduzeća poštuju to što im je obaveza u vezi sa zapošljavanjem osoba sa invaliditetom i koliko smo kao društvo otvoreni za ovakvu vrstu promjena. Mnogo vam hvala. Samo bih rekla da u 17 časova preko našeg sajta mogu da dobiju link da prate predavanje interaktivno online sa lekarima, reumatolozima i nama pacijentima i kroz to mogu mnogo toga da saznaju. Pa bit će naravno i onih koji će na taj način biti zainteresovani. Mnogo hvala što ste bili jutro sa nama i nadam se da ćemo, kao što rekao, kao društvo evoluirati i da zaista učinimo život boljim onima kojima je samo potrebna mala podrška, nikakva pomoć. Ostanite tu.